Comunque. Prova ananas. Scusi, hai provato. Aieto. Ne znam koga je provalio. Ili tebe ili mene. Ne, ne, prova ananas oba dva. Misliš? Ja možda i nije. Samo što sam ja mislio s tobom da razgovaram sutra, ali eto, on je nekako nas i preduhitrio. Te vrijeme. Pa je bolje, brate, da razgovaram sutra. Imam sutra i cijeli dan, razumiješ i sve, ne, tako da... Aj, Gogur, reci mi nešto. Nisam ja navikla da ti nemaš šta za reći. Bilo šta, lupni bez veze, samo da izađemo i da se riješimo tebre. A ne, meni je on drag, tako da ne mogu da se ponašam ni prema njemu tako, a pa gotovo prema tebi, a prema sebi onda još više. Još gore. Tako da hoće sad on na mene da on čuje šta mi to. Šta mi to? Šta mi to bi? Šta mi to bi? Brate, da reci ti nešto. Ja mislim da... Danas je uhvatio ovako i ja sam ono malo zatečen. Hajde da ostaneš još malo neko vrijeme. Ne mogu.